I ko je ukra cigare? Ukra je cigare onaj ko je navika da krade cigare. Taj je ukra cigare. Taj što mi ga je popušio, taj će da plati. A ovaj drugi što mi nije popušio, taj će da vrati. I ko je ukra cigare? Ukra je cigare onaj ko je navika da krade cigare. Taj je ukra cigare. Rekođeš li cigaru? Kaže, može. Ja sam mu dao cigaru, on cigaru zapalio cigaru, popušio cigaru. I ko je ukra cigare? Ukra je cigare onaj ko je navika da krade cigare. Taj je ukra cigare. Mi smo povezali neka lica sa nekim prostorima, neka lica smo povezali sa nekim predmetima, neka lica smo povezali sa drugim licima koje su bilo umešano u takva dela, ali kad bih vam rekao ko, gde, šta i kako, ja bih upozorio šta znam. Pa da vam pokažem jednu fotografiju Mila Đukanovića sa Škaljarcima. U početku, poštovani prijatelji, brat Abas ne ostaje nikom dužan, nije bratski. Ko su dva vrlo poznata, nažalost, jedan više nije među živima, drugi je u zatvoru. I ko je ukra cigare? Ukra je cigare onaj ko je navika da krade cigare. Taj je ukra cigare.